U organizaciji Udruženja za prosperitet žena Novi Bečej, a u saradnji sa Crvenim krstom Novi Bečej, u prostorijama Centra za održivost zajednice u Novom Selu, sprovedena je humanitarna akcija prikupljanja novčanih sredstava namenjenih za troškove lečenja Novobečejca Pavla Vlaškalina. Pored ukrasnih i upotrebnih predmeta doniranih za prodaju, humani građani su u prethodnom periodu prikupili novac za paketiće koje je u prazničnoj atmosferi prisutnim ališanima podelio Deda Mraz. Jako puno ljudi nam se odazvalo, pomogli su nam da prikupimo pare da bi deci podelili paketiće i jako im puno hvala na tome. Nisam se nadala da ćemo za dva dana uspeti da skupimo preko 30 paketića. Od toga nam je ostalo para, to ćemo dati Pavletu sada kada se ovo završi, i mislim da je atmosfera više od svake pohvale, da dečiji osmeh puno govori i da su zaista danas deca srećna. Došli su ljudi iz Spektra da slikaju decu i puno im hvala na tome. Imamo i Deda Mraza, koje ja bih svima želela srećne novogodišnje i božićne praznike svim ljudima, da se lijepo provedu, i poželjela bih im pre svega jako puno zdravlja. Ovom prilikom prikupljena su sredstva u iznosu od 30.600 dinara i 10 evra.